Jelena Krleuša je pre dva dana imala saobraćajnu nezgodu nedaleko od svog doma na Dedinju. Tom prilikom došlo je do blažeg sudara između njenog i auta Beograđanke Ivane Lečovski. Zbog raznih medijskih spekulacija na temu nesreće, Krleuša je na Twitteru objavila da prekida komunikaciju sa novinarima. Ali to ne važi jedino za ekskluziv. U mraku tela podivljaju. Pošto sam rekla da neću davati izjave za medije i da me više medije uopšte ne interesuje, evo sad ovog momenta kršim običanje, tako da ne znam da li da nastavimo uopšte ovaj razgovor. Jelena se nakon nezgode osjeća dobro, ali smo morali da razjasnimo ko je koga udario. Napisali su da sam udarila ženu sa detetom, to nije istina. Žena udarila mene, ja sam išla 20 na sat, ona je išla 30 na sat. Izašle smo, dogovorile smo se odmah na licu mesta o šteti. Toga se napravila kao sam ubica koja ubija ženu i decu po ulicama. Strašno. Pevačica ne zna čime je izrevoltirala štampane medije koji je ne skidaju sa naslovnih strana. Oni jesu sila, oni jesu bezobrazni, ali ja sam luda. Nisam luda, nisam luda, nisam luda. Još te volim. Vi jeste sedma sila, ali ja sam osma sila. I ne tolerišem bezobrazluk i ne tolerišem kada novinari uzimaju za pravo da budu sudija. Jedna od medijskih tema je i kako popularna Jeca izgleda bez šminke. Ako sam ružna, to je moja stvar. Ako sam lepa, opet to je moja stvar. Što hoće, pokušaju da dokažu sam ružna. Možda ima pravo lice, Jecinu ispod naočara. Da skineš naočara. Možete vidjeti da vam ne kažem šta. Po osmehu koji je zatim usledio, verujemo da se Jeca, barem sa nama, samo šalila. Mnogo sam ljuta. Idem. A za one koji te vole? A za oni koji me vole, oni znaju da sam ja uvek tu za njih. Morali da razjasnimo ko je koga udario. Napisali su da sam udarila ženu sa detetom, to nije istina. Žena udarila mene, ja sam išla 20 na sat, ona je išla 30 na sat. Izašle smo, dogovorile smo se odmah na licu mesta o šteti. Toga se napravila kao sam ubica koja ubija ženu i decu po ulicama. Strašno. Pevačica ne zna čime je jedino za ekskluziv. U mraku tela podivljaju. Pošto sam rekla da neću davati izjave za medije i da me više medije uopšte ne interesuje, evo sad ovog momenta kršim običanje, tako da ne znam da li da nastavimo uopšte ovaj razgovor. Jelena se nakon nezgode osjeća dobro, ali smo izrevoltirala štampane medije koji je ne skidaju sa naslovnih strana. Oni jesu sila, oni jesu bezobrazni, ali ja sam luda. Nisam luda, nisam luda. Nisam luda. Još te volim. Vi jeste sedma sila, ali ja sam osma sila. I ne tolerišem bezobrazluk i ne tolerišem kada novinari uzimaju za pravo da budu sudija. Jedna od medijskih tema je i kako popularna Jeca izgleda bez šminke. Ako sam ružna, to je moja stvar. Ako sam lepa, opet to je moja stvar. Što hoće, pokušaju da dokažu sam ružna. Možda ima pravo lice, Jecinu ispod naočara. Da skineš naočara. Možete vidjeti. Jelena Krleuša je pre dva dana imala saobraćajnu nezgodu nedaleko od svog doma na Dedinju. Tom prilikom došlo je do blažeg sudara između njenog i auta Beograđanke Ivane Lečovski. Zbog raznih medijskih spekulacija na temu nesreće, Krleuša je na Twitteru objavila da prekida komunikaciju sa novinarima. Ali to ne važi jedno.